Poštovane dame i gospodo, mi predlažemo da u poslednjem stavu člana 129 formulacija bude sledeća. Pravila i način upravljanja ljudskim resursima propisuje ministarstvo, a ne ministar kao što nam je predložio ministar Stefanović. Ministar Stefanović je nama odgovorio da ne može da prihvati ovaj amandman i da će da se drži arbitrarnosti kada sudimo o sadržini ovoga predloga zakona, uprkos našoj snažnoj argumentaciji da to ne treba da bude tako, i pozvao se na to da, eto, prema izvesnim propisima ministar predstavlja ministarstvo i da ministar usvaja izvesne propise. Poštovani gospodine Stefanoviću, i ako prihvatite naš amandman, vi ćete i dalje predstavljati ministarstvo, a ministarstvo može u skladu sa ovim propisima da usvaja ove propise. Ili, vi ste, ministre Stefanoviću, pitali tokom rasprave danas, pa kako bi to imalo smisla da neko ministarstvo sada usvaja ili donosi, pa nije to neko lice, dovešćemo u zaburu neke ljude. A ja se onda pitam da li onda gospodin Vučić nas sve skoro svakodnevno dovodi u zaburu. Evo kako, na primer, ministre Stefanoviću, kada mi dobijemo predlog zakona u Skupštini, tu nam ne piše predsednik vlade podnosi Narodnoj skupštini predlog zakona o policiji, nego vrlo precizno piše vlada na osnovu člana 123.4 podnosi Narodnoj skupštini predlog zakona o policiji. A onda, gospodine Stefanoviću, dole u desnom donjem uglu potpis predsednika vlade. Po toj analogiji mi predlažemo da ministarstvo usvaja ove propise, a vi kao resorni ministar da stavite svoj potpis na odgovarajuće mesto, a da time svim građanima naše republike pošaljete poruku da niste za arbitrarnost kada govorimo o odredbama predloga zakona o policiji o kojem danas raspravljamo u amandmanskoj raspravi, poštovana gospodo. Hvala.